Ja da ih pitam, pitaće ih one koji nam sudi, tako da mene to ne zanima da ja sad delim nekome pravdu, ima ko to radi. A što se tiče njega, ja znam dobro, vrlo dobro zašto on to učinio, ja sam i tamo objašnjavala i posle toga i u svojoj knjizi objasnila detaljnu analizu njega, možda bi mi trebalo 3 knjige za to, ali stvar je bila prilično jasna i zbog toga se zaista ne bih vraćala zaista više na tu temu. To je gotovo što se tiče mene u svakom smislu, zaista, jer upravo zato smo mi sad okej i sa moje strane baš iz tog razloga, zato što je za mene zaista gotovo i onda nekako ravna linija mi je. Ja znam da svima to zanimljivo da slušaju i non stop ljudi dalje polemišu o tome i non stop prave neke teorije šta se dešava, da li smo se mi pogledali ovako ili onako, da li ćemo se pomiriti, da li se nećemo pomiriti. Ja razumem da je sve to zanimljivo, ali moram da razočaram da se to neće desiti. Mislim da će me ljudi ostaviti na miru možda samo kada nađem svog pravog emotivnog partnera. Jesi od tih ljudi koji u ovim danima bilans neki svodi? Pa nisam, ali sad si me dobro podsjetila na to. Mogla bi da ima tu sad, što se tiče nekih delova u mom životu, rekla sam neću da uđem sa dugovima, treba da isplatim mnoge stvari. Prvo to, želim da sedem, pa onda ću sama sa sobom da sedem sebe mentalno. Jer se dugovi odnose na onaj deo što ulažeš u karijeru? Ne, dugovi se odnose na ovako neke sitnice koje sam u ratama, na to mislim, nisam u nikakvim kamatama, kreditima nisam, nego na ratama. Mislila sam da isplatim sve rate, to je neke male sitnice. Kolege su mi došapnile da imaš vozača lično, je li to istina? Ne, on to mi je najbolji drugar, zezam ga da je vozač, rekao sam sedeću samo sa ostalim vozačima, to mi je samo najbolji drugar i olakšava mi malo da ne moram da vozim na neke duže destinacije.